Ćao svima, dobrodošli u novi klip. U današnjem klipu, ljudi, pokušavamo da dignemo skuter, ali to je verovatno nemoguće. Nismo ga palili 6-7 meseci, brate. Zaboravio sam da ga imam, udario sam ga za BMW, brate, sve sam skršio plastike, nakršio sam i tad, pa onda sigurno ste gledali, ćuti bre, šu, pa onda ste vidjeli verovatno onaj klip gde sam po onaj teren skakao i tu sam ga razjebao sve. I stvarno je skuter razjeban, znači neće ni upali, neće ništa. E sad, tu imam neke fore, sad ću probam da ga upalim. U filter sam video da nema, nimao gorivo, onda ubacio sam u gorivo u filter, dođu vam snimi filter. Čuči dole. Ljudi, pogledajte ovo, ovde, otuda, otuda. Evo ga filter, brate. Pun je s gorivo, znači da je gorivo došlo u karburator. E sad će probam da ga zaverglamo, brate. Ali verovatno je akumulator pazan, verovatno je sve rejebano. Gle paučino šta je, sve iskršeno, gle kokoške mačke. Ko dale po njega, brate. To bi u garažu ovde, ali sve ulazi jer joj nemam vrata. E, sad ćemo probati da ga upalimo. Neće. Sad ćemo dunemo opet u vakum crevo. Da mu napravimo to što ne znam šta treba se radi, ali to mi rekao. Pa da treba radi. Evo, skubem iz karburatora i onda duvam ovo. Duvam i vučem i onda mrda gorivo u filter. Volim ukus od goriva, snimi filter. Pogledajte... Snimi filter. Evo ljudi, sad ću duvam u crevo. Znači duvam i povlačim kao. I onda cima goriva, gledaj. Malko je prvuta, dobre. Ne znam što to ovo treba se radi, jebem li ga, ali kažu treba i tako i palio. Ali sad, brate, neće pali. Sad si probamo ponovo, pa ako neće, mu skinu sicu. Što nemam pojma. Ajde, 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 ajde! Ne smijem ovdje, domaću izgorima, Anaser. Već stari skuter tako izgoreo. Sad ćemo skinemo sicu, mi da ga očistimo čisto bez veze. Ajde, probamo još neki put. Nešto čuka, brate. Cvrči, pištiju. Ne smijem dugo da verglam, će zagreja Anaser. Mora ga ostaviti jedno 3 dana na sunce, sve nagrejamo, pa onda da probam. Ali ovo, teško da ću palit. Je bio, zaboravio sam da ga palim, brate, znaš koliko vreme je. Pa pola godina i više. Nisam ga vozio do kraja sezonu. Pa sad jebe stvari. Da, će bude posao. Ljudi, prepali smo cijel akumulator. Evo sad od Range-u smo prespojili. I znači, kad tako neće upali skuter, treba da bude pun akumulator, da bi Ana se mnogo brzo vrglao da to sve odradi. E, sad će vidimo da će upali. Sad će brzo dok reći baš, pa da vidimo. Tu mamu vem neće. Malo mu fali, okreće, upali i pogasi, upali i pogasi, jebem li ga što to radi. Sad će ga gledamo. Thank you.